stani bre. Dobar dan, dragi slušaoci. Ovde Sokulj sa svojim top 8 regionals Madolche deck profilom. Svaka čas Sokulje. Hoćete da nam objasnite kako se igraju Madolche? Ne mogu, jer onda će svi znaju, onda ne mogu čitujem. Kako se zove ona famozna karta? Madolche četovao. Madolche četovao, famozna. Znači, drugari, ja sam igrao ovaj dek jer ne znam ni jedan drugi dek da igram. To ti verujem. I kad igraš ove gluposti 7 godine, misli da svaka sličica može se vratiti u dek kad umre. Ne može. Znači, ne daju mi. Čovjek bi pomislio da ako igraš 7 godina nešto i naučiš. Znači, naučiš, ali nisam naučio ništa. Znači, ide dve mađeline. Sad se vi pitate što dve mađeline. Treće je u side, to mi je palo sinoć na pamet dok smo sedeli Prijić i ja. Jel to šatat za Perića? Jeste, šatat za Perića, da. Svaka čas Perića. Znači, tri anđeline, anđelina je dobra sličica, ali je maloletna i ne smijem više da pričam o njoj. Je li ima neka punoletna Madolche sličica? Pa možda mesi dželato. Znači, anđela, moram objašnjavati šta rade. Ako ne ne moram pričati, koji ne zna neki iz Google-a. Ako do sad ne ste zapamtili šta ovo radi, možda mi duvate, jel te, Jenis, ovaj penis. Šatat za Denisa jer se uplakao kad sam ga usrao u četvrtu rundu. Denise, dođi na klip se pojavi. Denise, dođi za Grlića. Zagrlite se. U snimi Denisa, brata mog. Šatat za Denisa. Znači, nastavljamo. Aj, aj. Tri sove, znači... Buljona. Šta radi, da. Tri ova kuna, ona dobra. Ona što je petting i maloletna. Da, da, da. Što vrlo nelegalna. Piruješ, ali nelegalno. Jer ti je sestra. Znači, za vas mesi dželata, znači... Ej, ajde, znači snimamo ovamo. Znači, mesi dželato ima 6000 za napad. I napada dva puta. Anafekted je napada dva puta, ima piercing. A double piercing, nikad neću da naučim. Teo sam igram double summon i onda imaš mesi dželato, double summon, mesi dželato. To je 12000 i double piercing, i anafekted. Ali mislio sam da ne bi bilo fair. Dobro, dobro, ispoštovao sam. Znači, jedna ova na nemački, ne znam šta radi. Kako? Ajde, dobro. To su Madolche sličice. Znači, dalje. Igraš tri pankratopsa. Dobro. I dva ove kornjače retardirane. E, sad, teo sam igram onog... Bebop i Rocksted iz Ninja kornjače. Onog zemljanog, jer je rt i onda mogu napravim Misus Radianta, ali sam onda shvatio da nema mesto za Misus Radianta. A i između ostalog možete baci super poli. Mada možete baci super poli. Na kitu ga na boli. Oj, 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 oj. Ovaj... klopke iz ruke, ovaj trapov, inači tri ova kurva. Isto malo lasno. Golemu glavu, da. Tri ovo... Čekaj, čekaj, ko ti poslu? Šta bre, ko ti poslu tu sličicu? Poslu Uroš Pravnik iz Resnika. Nije bre, poslu ti bre, Nena. Poslu Nena, pa ti si trebalo, nisi poslao, ustati se sve. Ja da imam para, ja bih poslu. Mažme, majku, ti jebem u pičku. Tri ova piletija, Dobro. Znači, šatat za Perića, obrni Perića, snimi. Ne, Perić. Perić, šatat za Perića. Što mu dao kukoš. Imao ideju da igramo ovo pile i novo dobro bilo. E, čekaj, stani, moram jedan shameless plug, stani. Šatat za Velju što mi rekao je da ja igram kukoške. Nisam, u mom profilu sam zaboravio. A pička što nije došao. Pička nije došao, znači, nemoj da se subscribe-ujete na Veljin kanal. Nemoj. Znači, dva Velera. Dobro. Ovo su trebali da budu fantazmaji, ali Daks je prodao njegovi fantazmaji. Ne, to su fantazmaji. To je proksi. I onda nisu fantazmaji. Zaboravio si gde su ti, izgubio si sad. I ovo je najbolja karta, jedan Ghost Bell. Vidio sam. Tri partije, pobedio sam ovu sličicu. Ja sam vidio kad je izgubio. Trebao sam, igram ovog... Čekaj, stani da pokaže, vidi kako čeka ga kod prozora. Onu činiju, a čeka... Lepa mlada, čekate da dođeš s posla. Čeka da Gućale ode da spava, da možda ubegne kroz prozor. Trebao sam igram tri one činije, ali pošta štrajkuje i nema činije i nema Madolche rank pisice. Šatat za Simu, Simo brat... on je poslao sličice, ali nisu stigle. Šatat za grobara. On nije poslao sličicu jer mu nisu dali u poštu, ali šatat. Znači, nastavljamo jedan ovaj Madolche tiket. Više nam zove poziv na, jel te,
na onodinje. To je, znam ja šta je to, to kad odeš pa uplatiš pa zaradiš pare da dođeš na Ridžu. E, ovo je čuveni Madolče četovao. U Brni. U Brni. Stani, da, da vidim. Madolče četovao, da. Madolče četovao pa je za to dropovao. Da, da. Za malo, ali dobro, da, nema veze, game loss. Jedan fun story za ovaj tuk. Ajde, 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 zvadi ga. Kozmična ciklona, teo se igram Twisteri, ali Perić je rekao... Deriš je malo, ne znam da će se čuješ. Perić rekao bolji ciklon, rekao jeste bolji, jer trud rako sličice postoje, Babel postoji, Digiri su štiti, Babel i te gluposti. Tri, jel te, kontrole uma, to ne znam što sam igrao, pa onako bilo okej okay danas. Ljubazan je. U redu je, znači tri, ovaj kolo je najbolja sličica, posle Messi Gelata i Madolče četovao. Ovaj dobar, jedno novo rođenje i jedan hovan da upotpunimo 40 karte. To je, znači, ko nema znači nije, nek igra, znači, Monster i Borni, oj, čekaj, šta još da igra? Iba, još i treći. Ne, nek igra jednog Masinđelata, boli ga kurac, gde je Masinđelata? Nemo ga, moga Masinđelata. E, nek igra Masinđelata, on ima 6000 unaffected i piercing. I jeftini od BLS linka. I možeš double samo, ne. E, bio onaj brat Kinez što spustio. Šatat za Kineza. Šatat za brata Kineza i noga tamo, lista sličice. Ne, kakav je uveo Suijin. Uveo sa linka. Kaže, ne možete targeti u ništi, rekao, važi, imam jedno iznenađenje za tebe. Video brat Madolče kraljicu, rekao, ovaj me derči. Jel to ta jezik? Giorno Steam. Da, da. Ekstra dek. Ajde. A što se, a se ova plezi, brate? Namestila se da ga siše. Namestila se da ga jel te zadeš. Hoće da ga... U usta, da. Ovo nije, nisam rasporedio. Čekaj, sad ću ga rasporediti. I kaže mi, dobro, kakav je bio, kakvi su ti bili match-upovi? Kako je išlo? Kokurac u sladoled. Prvo s nekog malog lika je ovaj igrao Subterror i tu sam ga ugazio. Igrao sam protiv Pendulum Čarobnjaci, to sam ugazio. 2-0 lagano, igrao sam bez šta sam igrao. I dobio game loss. To, sad će stigati. Nemoj, što spojilo je, što si takav čovjek? Protiv brata Kineza, on igrao Pravnike. Nije. Njega sam ugazio. Igrao sam protiv Djenisa. Evo ga Djenis, znači Djenisa sam usrao. Ovoliko mi je prvo se razplatio. Znači, u muda sam usta natrpao, još ne može da ga izvadi iz usta. U Grkljan mu ostalo malo od laka od moje mudo. Odra. E onda poslije sam igrao protiv Zainov deck. Kad je Zain bio dobar ili kad je bio zao? Kad je bio dobar, znate, ovaj bi ima svinje 40.000 i tu se zajebao, stavio sam Sovu u napad, on popišao Sovu 6 puta, nebitno, ali dobro, jebi ga. I, a onda sam poslednju rundu igrao s ovom, bato on igra Pendulum, ej. Koji bre igrao Pendulum? Ne znam, nego ovaj tamo, ovaj, ko se znaš, jel se Mihajlo beš? Ili se Mihajlo? E se Mihajlo, evo ovaj, e, taj. Shout out. Shout out za ovog bato, e. I jel te igramo mi game 3 i sad on ima mog Kajđua, Dark Wurma i onog Amor Fake slota, jel te, e. I ja imam Asha u groblje i Vučem Anđelo, on nema ništa, samo te tri sličice. Ja učem Anđelo u ruku, imam ruku kurvu, onu sestru što ulazi kad nemaš monstera u groblje. I ja bacim Anđelo, igram efekat, uđe Sova banišuje Asha, uđe Messi Gelato. Jer ti je razumeš da samo ti razumeš šta priča sam. I Messi Gelato treba srčuje Madolče zamak. I ja okrećem deck 6 puta, nema zamak. Ti si me zajebao da ti nisi bio tu, ja bih ga stavio. Gurnu, ja to njega te Madolče četovao, da. I ja nađem zamak na dno ekstra deck i ovaj moj bun mi dao one game loss. Nisam ja bre, inače, zamak na aktivaciju, vrati Anđelu u dek, uđe petik sesera, uđe još 6 monstera i ja pobedim. Ali da sudije nisu bile pored mene, ja bih stavio zamak iz Čitovavi, ne bi niko znao. Madolče četovao. Madolče četovao. E, nemoj tako i Kristijan popio game loss u četvrtu, ajde. Idemo, ekstra dek. Ajde. Dve Madolče kraj, ovo je trebalo da bude mnogo drugačije, trebalo da budu 3-3-3 i 3 ove kurve. E, slušaj, ti tako da si malo izgubio bi čušte. Ali, sve bi ti jašo ovdje bre. Nijednu sličicu od ove nisam odigrao. Svima pričao kako ima ekstravagense i onda posle nikad nije igrao. Oni su jašo čuvali za... A ljudi znaju šta ekstravagens radi. Pošta štrajkuje, ne može. Pošta da mi duva, jel te, Djenis. Da, razume smo se. Znači, dve kraljice. Ajde, nabijem te na Johanesa. Odlična. Šafluje sličice, ne targetuje. Jasen. Ova isto šafluje iz groblje. Šta bre radi? Ova, pa zaštiti Madolče i posle šafluje iz groblje. Da, pa to, pa tako kaži, nemoj da lažeš. To. Dobro, ajde. Ova petica, ona, brate, uvodi 6 monstera, bukvalno. Možu vide i više. Skoro Solbrlog.
Da, ovo nisam nijednom ušao, trebao sam mići da dam da igra ovu babušku. Yeah, spot the difference. Stavio kamer, brate. Ma bre, reši me čolo kad nema šatat za tebe. Nije, bre, ono smo imao ništa po moj booster. Nije, ono napravio dve ove, mnogo dobra sličica. Pravnik. Šta igraš pravnika? Pa sam dao tebi Solberlo da ustati se serem. Ti si. Dao sam Nenadu Solberlo. Pa Nenadu si dao, a što? I rekao, pa što nema šta da igram, nisam nikad prizvao. Ovo sam prizvao. Što nisi nikad prizvao, što si majmun? Opa, sličice idemo, evo, šatat za Marija, dao sličice, idemo. Svaka čast, Mario. To, živ bio. Mogu si, igraš, dobro, ajde. I ovo sam i on prizvao na Kineza da mu ubijem nešto random, bole, patka. Evo ga tamo, vrate, snimi, vrata. Evo ga, sui džin, sanga, kaže džin. De moj, ajde. Za mudo odraji Ivan. Ti si mudo odraji, puši kurac. Znači, jedan servis mi to nisam prizvao nijednom. Under Clock Taker, isto nijednom. To ovaj, trizbena, ova hefta mu se žena nijednom. Ni jednorog isto ni jednom, ne znam, bukvalno može igrati ovako, ovako, ali i Fenixova te za Kineza, e, to, 7 karte ekstra deck, ne, 8, to je to. Lagano. Nisi igrao super poli. Na kitu te na ovoj, na boli, da. Što nisi igrao super poli? Si ne gledao nekom od bureku palo ovamo, brate, gledao? Ja, hoću da mi se zameni, šta je u govnje i playmat? E, nije, jeste, brate. Neotpakovan. Ne znam ti palo, brate, ne znam šta je. Ovo šta mi to palo? Ti burek jeo na dvoj playmet, a nisam ga ni dobio još, brate. Ja li bre, šta je ovo? Ajde, cepaj. Pogledaj, pogledaj. Ne bre, cepeš li ti šta, Vlado? Beži. Cepam ti majku, već tamo. E tako. Stani bre, ne mora ovu deku. Pa ne vidi se, da daj saj, daj da završavamo. Da privodimo kravu. Završimo u montaži. E, Lancea, odigrao sam je jednom, pogodite protiv koga. Čiko, šta sad radi? Protiv Jenis. Izgubio. Slušaj, ako Jenis ne da se zaplače do kraja deck profila, ništa nisi uradio. Da. Kupi vataj buz za pirun. Tri, ovaj kamen temeljac za pravni fakultet. Nisam je novo odigrao, ne treba mi. Je treća mađelina. O, kad me neko pusti prvi da igram, da krećemo, da igramo sličice. Tri, ovaj, Dark Ruler, Pli de Tu, Governor de Tenebra. Ne, čekaj. Plus. Mračni lenjiri ništa više. Da, mračni lenjiri ništa više, da. Ovo sam povukao jednom protiv Pendulum Magiciani, ali je bukvalno imao samo onog retardiranog, onog... Kerber, ne be Kerber. Ne, izvidi. Kelcer, ne, mi je najprištenije. Alo, bre, mračni ruler nema more. Da, nema more. Da. Nema more. Boga moli, kurac to mlači. Srbija nema more. Jackal Kinga i ja sam ga kaiđuo. To je to. Bravo. Tri, svaka čast. Kako si to uspeo? Kako si to postigo? Znači, testirao sam puno. Kako da meteš kaiđuo? I pročitao sam šta radi kaiđuo. E, si pročitao. Ej, alo, vrati je pravila, čita kartu. Svaka čast. Čita kartu. Svaka čast. Tri veli vec, ovo sam teo da igram za, za true drive i za gluposti. Nisam igrao protiv to. Malo mac. I igrao sam ovaj Red Reboot, to sam iznova odigrao. Uvalim ti krut. Uvalim, hvala, lepo. Hvala. U ovom klincu štigra sub terror, ali on bacio judgment na to nebitna sličica. Hvala jedina relevantna karta u Alanseja. Znači, to je to, taj rad. Stani, stani, Jenis, on će se slika sa Alanseju. Slušaj, ne može nije. Ajde. Ne pušti u ili... Svaka čast. Jedan like, jedna Alanseja manje protiv Jenisa. Ja sam htio da delim. Znači, čekaj. Ajde, dobro, hvala što ste gledali, subscribe, da, like, da, share. Šatat za Ninoslava. Je, jeste, što ga napravio. Vidi kakvi ga napravio majmuna. Da, ti ga šao to. Ne, kjer, kjer, brate, dek listu. Warning game loss. Šatat za sudje što su mi dali game loss. Hoćete i vi da se slikate. Šatat za Kriću. Kješki rekijerski. Prekiru svima s batine. I šatat za... Pola Beograda smo morali šatat, da potplatimo. I šatat za tetku i teču za macu iz Okne što će me voze sutra u Piro da ne mora plaćam kartu za to. Svaka čast. E, može i mene dostavio do Kragujevca. Tebe možemo, brate, već na kro. Neći ti. U gepe, brate, da staneš. To je to. Vidimo se. Pauza do sljedećeg nacionalnog prvenstva. Ili dok izađu... Če bude kontent, će bude kontent. Madolče sličice, to je to. Mene, vidimo se. De. Pa šta snimaš, bre? Gledaj ovo, molim te. Ja budem profil video vol. Beži me, snimaj mene. Ništa. Ličan, tjesti Jenis.